U ime cele ekipe želimo vam dobro jutro i dobrodošlicu u ovaj program. Ja sam Srđan Predojević. Dobro jutro, ja sam Jovana Janković. Govor listamo sa članom predsjedništva Ujedinjenih regiona Srbije, Vladimirom Ilićem, kome želimo dobro jutro. Njima treba daleko više novca, čini mi se da je nekde oko 360 milijardi evra ukupan spoljni dug Grčke. Koliko može ova situacija da utiče na Grčku? Kaže mi da dosta grčkih kompanija, pre svega banaka, posluju u Srbiji u ovom trenutku, čini mi se da ne... Najbolji razlog da se izvodi ta olimpijska viza konačno i da i sljedeće godine i da ste bili gosti u programu. Hvala na analizama i komentarima. Mislim, pogledajte mene. Blažena među vas dvoja. Nema boljeg marketinga. Dobro jutro, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i dobrodošli i dobro jutro i hvala vam. Jovana, to si apsolutno u pravu. U jednom trenutku, to je vrlo tipično za umetnike i za ljude posebnog senzibiliteta, da u jednom trenutku prosto ne mogu da se odrede precizno. A pogotovo pevači, vrlo teško pronalaze sebe. Tu je splet srećnih okolnosti važan. Ja sam tada došla ponovo, ja i Kamba se znamo 12 godina, ali smo se sreli posle 3 godine, kada sam mu rekla šta... Spot, ajde krenemo prvo od tog malo da niste rekao. Hvala puno. Evo, vratite se ovdje kod nas. Imamo poklone za naše dame, gošće. Hvala lepo. Izvolite i za vas. Evo, vidjet ćete broj telefona. Ksenija, objasni. Evo ovako. Pa, bilo je 5, ali sam poklonila. Da vidimo da li je taj rad bio i uspešan. Premijerno kod nas u... Premijerno, baš. Ja ga nisam još vidio. Samo da znate. Ćemo da vidimo. Ajmo onda da gledamo. Da.